Hoćeš u tim, bit ćeš i ti jedna od nas. Wings, neka ruke spoje se, moć i snaga zajedno, tako mnogo jače smo. Petorka Wings, jedan osmeh može sve, zato smej se, menjaj svet, tako jači smo za let. Leti s nama. Hoćeš u tim, bit ćeš i ti jedna od nas. Dobra energija magiju stvara, tako počinje zvezdani sjaj. Neka sja kada letim kroz vreme i snove, ja tada dobro znam da život ima boje. Koje dobro stoje Wings, neka ruke spoje se, moć i snaga zajedno, tako mnogo jače smo. Petorka Wings, novi klinci u kraju tvom, nađi moć u društvu tom, leti s njima slobodno. Gledaj sada Wings, ta magija Wings, maštaj i ti ako znaš, sa nama je tako lako, ti samo reci Wings. Kakvo iznenađenje kada su vile srele majstore magije u crnoj močvari. One su morale da im pomognu da nađu izgubljenog trola, naravno. Ali veštice su krive za navodni nestanak trola. Ove dve grupe se do sada nisu direktno suprotstavile, ali sledeća bitka je vrlo blizu. Sastanak sa propašću. Mrzim kuhinjske poslove, prosto ih ne kapiram. Šta tu ne kapiraš, Plum? Zašto u školi za vile ne može da se koristi magija u pripremi hrane? To nema nikakvog smisla. Sve što treba da uradiš je da mahneš štapom, pucneš prstima, mrdneš nos nekoliko puta i to je to. Sve je spremno bez ikakvog napora. Ipak domaća kuhinja je mnogo ukusnija i zdravija. Dobar dan, šefe. Šta se dešava s ovim jelu? Skoro smo završile. Ovi krumpiri su suviše mali. Dalje strecite koru. Šta je sa omletima? Zaboravite da ih prevrnete. Naravno. Kuhinje je umetnost. Kad se završi škola, ješću svako veče napolju. Sad da vidimo kako previćete omlete. Hajde! Kako se to desilo? Šta čekate? Neka neko isključi ventilator. Ja ću. Siđi dole, mali omlete, ne plaši se, veruj mi, niko te neće pojesti. Rekao sam isključi! Popričat ću sa upravnicom oko toga da vam trajno zabrani da obavljate poslove u kuhinji. I vile pravite više štete nego što pomažete. Sad moram sve ovo da sredim pre nego što počne večera i pobrinete se za pečenje. Ovde je sve okej. Devojke, imam super vesti. Znamo, uspela si da se izvučeš i ne moraš da radiš u kuhinji. O, ali imala sam opravdani razlog. Izlazim večeras, imam sastanak. Zar to nije sjajno? Opravdan razlog malo sutra. Dobila sam poziv. Pogađajte od koga? O, jedva čekamo da čujemo. Prince Sky, da li verujete? Pozvao me u Crnu lagunu. Zvuči dobro, ha? Wow, dečko te poznaje i hoće da izađe sa tobom. Ali šta ću da obučem? Hoćete mi pomoći da izaberem nešto? Pa, okej. Stella, koliko imaš garderobe? To je problem. Potrebno mi je nešto specijalno, romantično. Ja bih ovo. Čista elegancija. Savršeno je. Možda za sahrane. Za sastanak mi treba nešto bolje. Šta kažeš na ovo? Ostavit ćeš sigurno jak utisak u ovome.
Kako si mogla da kupiš nešto ovako? Nisam je kupila. Neko ti je poklonio? Ja sam je dizajnirala. U mraku? Meni se sviđa ovo. Da, to je to. Hoće li Brandon biti tamo? Ne, Sky je slugama dao slobodno veče. Ma daj, Brandon nije sluga, on je asistent. U tome je razlika. Izvini, Bloom, samo sam se šalila. Sviđa ti se, a? Da, znam. Ne moraš to da mi govoriš, nije moja stvar. Da, nije trebalo tako da ga nazoveš Stella. Milza, da li bi mogao da mi doneseš tu kutiju? Naravno. Šta je unutra? Nešto malo nakitam. Nešto malo. Evo, ovako je savršeno. Ali prsten je suvišen. Mnogo bolje. Bloom, da li bi mogao da mi ga pričuvaš, molim te? Ali to je čarovni prsten. Neće mi trebati večeras. Hej, kome je potreban čarobni prsten kad ima pravog princa da je zaštiti? Ne bih mu verovala. Nešto ne valja oko ovog sastanka. Tu mi je nešto sumnjivo. I ja sam nešto namirisala. Pečenje! Brzo, požurite! Poneću bocu za gašenje. Kakav nered. Nered, kažete? Bolji izraz za to bi bio užas, katastrofa, propast. Vaša neodgovornost je neoprostiva. O ne, to je Griselda. Salakazam. Stižem, devojke. Nadam se da imate dobro opravdanje za ovo. Evo me. Vraćajte se na posao odmah. Da li me čujete? Večera ne sme da kasni. Dajte sve od sebe, devojke. Da li vam hleb i sir zvuči dobro? Iscrpljena sam. I više nisam gladna. Kako se ti osjećaš, Flora? Baš tako. Hoću i ja da izađem. Sa dečkom ili bez njega. Pa, bilo bi bolje da nas je neko pozvao da izađemo. Nisam programirana da izlazim. Treba da probaš, bit će zabavno. Što je tu zanimljivo? To iskustvo je potpuno nebitno. Nema šta da izgubiš onda. Da, zašto ne pozoveš Timija? Laku noć, devojke. Idem da se isključim. Šta se dešava? Ne znam. Zvuk dolazi iz Steline sobe. Hajde da pogledamo. I ti si nešto čula, zar ne? Stella, je li se okej, Stella? Ćao. Šta se dešava? Stella, kakva je to buka? U ovo doba. Još nije vreme za ustajanje. Torba je pala. Vratite se na spavanje. Kakve ima veze? Alarm samo što nije zvonio. Kad si došla kući, sinoć, nismo te čule da ulaziš. Kasno, nisam htela da vas budim. Pa kako je bilo? Hajde, hoćemo detalje. Ništa naročito nije bilo. I ti hoćeš da ti poverujemo? Hajde. Rekla sam da se ništa nije desilo. Gledajte svoja posla. Stella, Šta ona misli ko je? nemoj Mjuza, ostavi je na miru. Proći će. I još jednom svi zajedno. Udahnite duboko i ponavljajte za mnom. Bundevo, nestani! Bundevo, nestani! Wow, ovo je zabavno. Profesore Vizgis, nije uspelo! Smiri se. Evo šta se dešava kada se ne koncentrišete dovoljno. Profesore Vizgis, učinite nešto! Odmah ću se ja za to pobrinuti. Evo, gledaj. U ovakvim slučajevima strah je najbolji lek. Hvala, Fir. Okej, Vizi.
Vidimo se sutra, devojke, na prvom času simbioze. Umetnost transformacije insekta. Da li ste videli, naša princeza se nije ni potrudila da dođe na čas. Ne znam šta se dešava sa njom, Možda joj se nešto desilo i neće da nam kaže. ali mislila sam da smo prijateljice. Pokušat ću ponovo da pričam s njom. Čekajte me ovde, okej? Srećno, Bloom. Flora je u pravu. Mislila sam da smo prijatelji, a prijatelji opraštaju jedni drugima. Sigurna sam da Stella ima objašnjenje za njeno jučerašnje ponašanje. Barem se nadam. Šta se ovde dogodilo? Stella? O, ne. Ovde kao da je tornado prošao. Ne razumem. Šta se ovde dešava? Ćao, Bloom, tražiš me, zar ne? Stella, ti si ovo uradila. Zašto? Zato što hoću moj prsten, Bloom. Svuda sam ga tražila. Gde je? Hoću da znam gde si ga sakrila. Stella, jesi li sigurna da ti je dobro? Biću dobro čim mi vratiš moj prsten. Ti znaš gde je, zar ne? Ne prepoznajem te, Stella. Smiri se, okej. Hajde da sednemo i popričamo. Ne želim da pričam. Hoću moj prsten, lopove. Hej! U redu je, Stella. Sad je dosta. Lopove. Ne znam, ne mogu da verujem. Bolje veruj, Bloom, ovo nije san. Šta ju je spopalo? Sigurno je odlepila posle sastanka sa famoznim princem. Na zemlji mi kažemo izgubiti pamet. Ali svakako mislim da ovo nema nikakve veze sa Skajom. Trebalo je da je vidite. Bila je tako zla. To uopšte nije ličilo na nju. Ne razumem onaj deo sa prstenom. Zašto ga je tražila? Pa ona ga je dala tebi. Šta ako je izgubila pamćenje? Šta ako je se nešto loše dogodilo? Moramo da saznamo. Za sada niko ne sme da zna šta se dogodilo. Teško ćemo ovo da sakrijemo od drugih. Moramo da pronađemo Stelu. Ne javlja se na mobil. To bi bilo baš lako. Odakle da počnemo? Pa ja ću početi od jučerašnjeg sastanka. Princ Sky od Eraklijuma, prvi osumnjičeni. Dobro onda. Sledeća stanica, Crvena fontana. Voleo bih da mogu da vam pomognem, devojke. Ali nemam pojma o čemu vi pričate. Sinoć sam radio do 9 i onda sam zaspao. Nisam video Stelu i nisam je poslao takvu poruku. Hej, to nije moj rukopis. Naravno da nije. Jeste znale, devojke, da Sky ne zna da piše? Baš smešno, Riven. Ne mogu da prestanem da se smejem. Ćao, lutke. Očigledno ju je neko prevario. Da li joj se nešto desilo? To i mi pokušavamo da saznamo. Da li možeš da isključiš tu životinju, molim te? Lady, dole! Mir, Lady! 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 Dođi i sedni, devojko. Provela je toliko vremena sa Brandonom, pa je prestala da me sluša. Ćao, Brandone. Zdravo, Bloom. Dobro, momci, pauza je gotova. Neki divlji vatreni zmaj sa nestrpljenjem čeka vaš dolazak. Pozdravite se sa vašim drugaricama. Da, profesore, stižemo odmah. To je strašnikoda torta. Idemo bolje da nas ne čeka. Obaveštavat ćete nas, zar ne? I ako vam treba pomoć, znate gde smo. Šta sad? Da li moraš da pitaš? Idemo u Magix. Misliš da je Stella ovde negde? Mislim da bi mogla da bude bilo gde. Zašto pretražujemo grad? Zbog Crne lagune, sećaš se? Pozvao me u Crnu lagunu. Zvuči dobro, ha? Tu je trebalo da ode sinoć. Možda će oni moći nešto da nam kažu. Crna laguna? Koristit ću moj program. Pronaći ćemo ga veoma brzo. Brzo skeniranje mape grada i evo ga. Čudno. Nema nikakve Crne lagune. A sada da probamo na moj način. I ti imaš program. Kako funkcioniše?
pogledajte. Izvinite, gospodine, tražim Crnu lagunu. Crna laguna? Nikad čuo, žao mi je. Vidiš, i vi ovo možete. Lako je. I've been looking for you. Send me a clear, bright signal if you're thinking of me. I'll be a lightning magic way. Oh, oh, I'll find you wherever you be. Ništa, ovo ne valja. Ako žele da postanu poznati, stvarno bi mogli malo da porade na marketingu. Da, niko nije čuo za njih. Ništa ne valja u ovoj priči. Trebalo bi da odemo do Alfije i upozorimo gospođu Grizeldu. Vi ste već odustale, devojke. Slušaj, upornost nije uvek najbolje rešenje, Bloom. Nisu ni tvoje elektronske igračke. Hej, ovo nije vreme za svađu. Da, izvini. Oprostite, dame. Nisam mogao da ne primetim da vas zanimaju neke stvari i mislim da imam odgovor za vas. Ne bih da zabadam nos u tuđa posla. Šališ se? Zašto nam nisi odmah rekao? Da li znate nešto o Crnoj laguni? Ako znate, recite nam, molim vas. Da, to je novi sjajan restoran izvan grada. Pratite glavni put i nastavite pravo sve dok ne dođete do mosta. Ne možete da promašite. Ispred se nalazi jedan veliki hrast. Super, mnogo hvala, gospodine. Gde je nestao? Baš čudan lik. Potpuno si u pravu, Tehna. Čudan čovek, zaista. Instrukcije su tačne. Evo ga veliki hrast. I eno je Crna laguna. Kada se vratimo u Alfiju, ne zaboravite da unapredite vaše programe za pretraživanje. Moj program radi dobro. Ovo mesto ne valja. Tehna je u pravu. Imam čudan osjećaj u vezi ovog mesta. Ovo drvo ne diše. Osjeća se čudna, hladna, udaljenost. Kao da ne postoji, kao da je neka iluzija. Da li si sigurna, Flora? Napokon, tu ste. Čekali smo vas. Uđite, molim vas, uđite. To je zamka, zašto to nismo videle? Pa sad je kasno da odustanemo. Hej, čekaj, ko si ti? Hoće da ga pratimo. Ovo mesto mi se uopšte ne sviđa. Sveža boja, par pokrivača, izgledalo bi totalno drugačije. Sada nije vreme za zezanje, Mjuza. Hej, to bi Stella rekla. O, pa ko je to ovde? Moje prijateljice. Ovde sam da bi vratila ono što mi pripada. Hoću svoj prsten. I daćete mi ga na ovaj ili na onaj način. Pazi! Super, uhvaćene smo. Njihova zaštita neće večno trajati. Ne brini, ja ću se za to pobrinuti. Štit! Da li vam treba pomoć? U pravi čas, Tehna. Da li se predajete? E, sad je dosta. Neću da budem tvoja meta. Ne, Mjuza, nemoj. Ne smemo da je povredimo. Ali to nije prava Stella. Ona nema moć bez svog prstena. Okej, dosta je bilo zavitlavanja. Tu ste, male vile. Vreme je da se odbaci maska i da se otkrijem. Još jednom. Veštice! Spremite se!
Ne, čekajte mene! Mene, čekajte! Naravno, Nat. Stella, Stvarno mi je žao, veštice su me prevarile. ne moraš da se izvinjavaš. Nisi ti kriva. Šta vas tri hoćete? Zar ste zaboravile? Hoćemo Stelin prsten, naravno. Jadna Stella, moja energija steže sve više. Bolje da požurite. Prsten nam je stvarno važan. Moramo imati taj prsten, slabići, ili... Vreme vam ističe. Moraš da odlučiš, Bloom, Stelin život ili prsten. Ovo je ucena. Mi nikad ne sarađujemo sa ucenjivačima. Spremite se, zle veštice, za borbu kakvu nikad niste videle. Donela sam odluku. Ne smemo da ugrozimo Stelin život. Bloom! Okej, Icy, pobedile ste. Ali morate da održite obećanje. Inače ne bih, ali pošto mi više nije potrebna... Uspele smo! Čarobni štap je naš! Haha! Prevarene smo. Ponele smo se kao amateri. Pa, možda zato što i jesmo amateri. Mogli smo da ih pobedimo. 4:4. Da smo se borile, možda bi bilo još gore. Za mene razmena je bila jedino najbolje rešenje. Ali ko si ti da odlučiš u ime svih nas? Ti nisi šef. Tehna, i ja bih uradila isto. Možda su postigle gol, ali igra još uvek traje. O čemu ti pričaš? Šta? Zar vi ovde nemate fudbal? Šta je fudbal? Hajde, pokazat ću vam. Tu igru igrate sa loptom. Uzmimo ovo kao primer. To nije lopta. Rekli smo, na primer, Tehna. Evo, izgleda ovako. U sledećoj epizodi neverovatno otkriće će odvesti Bloom i njene prijatelje do mračnog tornja da pronađu Stelin izgubljeni prsten. Njihov zadatak će biti pun prepreka, čini, čudovišta i magičnih zamki. Da li će uspeti same ili će im biti potrebna pomoć?